Dobro večer vam želim, poštovani gledalci. Večeras počinjemo novi 178. ciklus TV Slagalice i prvi takmičarski par koji vam se predstavlja čine Sergej Prošić i Aleksandar Plahčinski. Obojica su inženjeri elektrotehnike, ali razlika među njima je u tome što Sergej već ima iskustva sa TV Slagalicom. Dobro večer, Sergej, još jednom. I te kakvog iskustva. Pobednik 119. ciklusa, što je već zaista sjajna referenca kad je reč o učešću u našem kvizu. Šta se dogodilo među vremenu u vašem životu? Pa, to je bilo pre 5 godina, od tad sam završio fakultet, tad nisam ni krenuo, tako da eto, sad sam počeo da radim i na master studijama sam. Bogu mi, kapitalne životne stvari ste uradili, odlično. Dobro, sve vam je poznato kad je reč o TV Slagalici, želim vam dobru koncentraciju i da se poeni niže onako kako vi to želite. Dobroveče, Aleksandra, želim i vama. I vi ste inženjer elektrotehnike, kao što sam rekla, u najavi dolazite takođe iz Beograda, ali za razliku od Sergeja, vi nemate iskustva sa našim kvizom, premijera. Da, prvi put u Slagalici, da. Da, premijera, ali dobro, pretpostavljam da vam je sve jasno da ste gotovo svake večeri u manje više i počeo sam karijeru skoro u kvizovima, onako malo je falilo hrabrosti da se prijavim i sada sam počeo da se prijavljam i eto, hvala što ste me zvali u Slagalicu. E, divno, sad kad ste tako probili led, ja se nadam da ćete biti opušteni, da će biti onako mnogo poena koliko sigurno i očekujete. Hajde da počnemo, da vidimo kako će se nizati poeni, a prva prilika za to je igra čiji je naziv Slagalica. Sada ćemo pogledati slova koja će odabrati Sergej. Izvolite, Sergej, da vidimo o kojim slovima je reč. Stop. Stop. F-E. Stop. R-Š. Stop. T-A. Stop. H-Č. Stop. I-E. Stop. Stop. Z-I. Vreme. Koliko je slova u prvoj reči, Sergej? 7. Kod vas, Aleksandre? 6. Izvolite. Zahtevi. Kako glasi vaša? Rezati. Zahtevi, rezati. Prihvatamo reč. Ovo slovo V nam je problem. Pogledajte. Nema ga u ponudu. Da. Kako ste vi rekli? Rezati. Rezati, dobro. Eto i prihvatamo. A naše zašećeriti i sadrži 10 slova. Dobro, tek smo počeli. Hajde sada da vidimo vaše slova. Aleksandre, izvolite. Stop, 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 ILR. Vreme. Koliko slova sadrži vaša druga reč, Aleksandre? 3 slova. Samo 3, a vaša, Sergej? 11. Izvolite. Privilegija. Kako glasi vaša? Raj, na primjer. Da, dobro. Ovako smo i mi razmišljali kao što vidite. Dobro, idemo dalje.
I evo sada igre Moj broj. Počet ćete vi, Sergej. Hajde prvo da vidimo broj. Hvala. Stop, stop, stop. 306, to je naš cilj. Koristite brojeve. Stop, stop, 1, 5, stop, 2, 3, stop, 10, 25. Vreme. Možemo da prekinemo, ste saglasni? Dobro. To je to. Upisujemo ovaj broj u ove polja i slušamo, Sergeje, vaš postupak. Otvorena zagrada, 10 plus 2, zatvorena zagrada, puta 25, plus 5 plus 1. To je to, fino. Da vidimo šta nam predlaže računar. Otvorena zagrada, 25 puta, u drugoj zagradi 5 plus 1, zatvorena zagrada, plus 3, zatvorena i ta zagrada, puta 2. Dobro. Aleksandre, na potezu ste, pa da vidimo broj prvo, da vidimo. Stop, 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 522, stop, očekujemo stop, stop, da dođete tog broja uz pomoć brojeva. 8, 2, 2, 4, 20, 50. Vreme. Koji broj prijavljujete, Aleksandra? Tačan broj. Vi, Sergej? Takođe. Izvolite, Aleksandra, da čujemo. 50 puta, otvorena zagrada, 8 plus 2, zatvorena zagrada, plus 20 plus 2. Da, to je to. Evo, vi ste osvojili 10 poena u ovoj igri i sada gledamo postupak koji je istovetan kao vaš. Idemo dalje. Lepo su se nizali poeni tokom prve dve igre, verujem da će tako biti i tokom treće igre koju sada počinjemo, a čiji je naziv Korak po korak. U slikarstvu je golub. Izvolite, Sergej. Dalje. Šta vi kažete, Aleksandre? Anđel. Ne, da vidimo drugi. Pola je imena naše pevačice. Možda svet. Ne. Vi kažete? Daj. Grad tog imena imaju Španija i Meksiko. Dalje. Aleksandre? Kruz. Ne. Ime gimnastičara Štukelja? Leon. Leon, tako je, odlično. Otvorit ćemo ova tri koja vi niste, da vidimo. Ime je glumca Lučeva, izvorni je naziv stranog filma Profesionalac, čitano unazad je takođe muško ime Noel. Leon Golub je bio američki slikar iz 20. veka i to je objašnjenje prvog koraka, a na Leontinu smo mislili u koraku broj 2. Dobro. Možemo da počnemo ovaj deo igre? Ovo je prvi korak. Može. Uz Haja je avatar boga Višnua. Rama. Ne. Dalje. Njen vuk živi u Južnoj Americi. Step. Ne. Peru. Da vidimo treći. Taj bend peva o devojci biserne kose. Probajte. Ruž. Ne. Dalje. Uz umetnuto slovo je ukrajinska valuta. Griva. Griva, tako je. 17 poena ste i vi osvojili ovoj igri. Ali hajde da otvorimo preostale korake. Bela čini naziv romana Renea Guillaume. Figurativno je duga i bujna ljudska kosa. To je gusta dlaka na vratu konja i lava. Haja griva je u hinduizmu avatar boga Višnua s glavom konja i to je
jel, objašnjenje prvog koraka. Gribasti vuk je najveća južnoamerička životinja iz porodice pasa. Novosadska rock grup Griva poznata je po pesmi Devojka biserne kose, obradi hita mađarskog benda Omega. Ukrajinska grivna ili grivnja, toga ste se vi setili, jel? Tako je. I tako ste došli do 17 poena i tu je naravno i dečiji roman Bela griva. Sergej će sada početi igru skočko, pa da vidimo prvu kombinaciju. Izvolite. Hvala. Dva skočka, dva trefa. Jedan pogođen simbol. Skočko, tri pika. Sada imate dva, od kojih jedan na dobrom mestu. Herc, skočko, pik, herc. Dva li nisu na tačnim pozicijama? Pik, pik, tref, karo. Tri, samo jedan nije dobro raspoređen. Pik, herc, tref, pik. Jesu tačni simboli, imate još jednu priliku da ih tačno i rasporedite. Pik, pik, herc, tref. E, to je to. Svi su adekvatno raspoređeni, a vi ste osvojili novih 10 poena. Aleksandre, kako glasi prva kombinacija? Pik, pik, tref, tref. Da vidimo šta će doneti. Jedan pogođen je na svom mestu. Tref i tri herca. Sad imate dva pogođena. Tref, herc, skočko, skočko. U ovom trenutku tri, od kojih jedan nije na adekvatnom mestu. Tref, karo, herc, skočko. To je to. Odlično, nemojte više. Osvojili ste novih 15 poena u ovoj igri. Večerašnje izdanje Igre spojnice donosi različite zadatke. Evo prvog koji će rešavati Sergej. Potrebno je da povežete osobe s imenom William s njihovim glavnim ili najpoznatijim zanimanjima. William Shakespeare. Dramski pisac i pesnik. William McKinley. Predsednik SAD. William Baldwin. Glumac. William Wallace. Biznismen i izdavač novina. William Carvalho. Futbaler. William Wyler. Biznismen i izdavač novina. William Randolph Hearst. Biznismen i izdavač novina. William Hogarth. Vitez i vojskovođa. William Wilberforce. Vitez i vojskovođa. I William James. Vitez i vojskovođa. Dobro. Evo ima nekoliko prilika za vas, Aleksandre. William Wallace. Vitez i vojskovođa. William Wyler. Filmski režiser. William Hogarth. Filozof i psiholog. William Wilberforce. Filozof i psiholog. I William James. Filozof i psiholog. Dobro. Ovako, William Hogarth, on je slikar i grafičar, a William Wilberforce, borac protiv ropstva. Dobro, tako smo završili prvi zadatak. Evo sada vašeg Aleksandre. Potrebno je da povežete pojmove koji imaju dva para istih samoglasnika s njihovim značenjima. Keleraba. Dvogodišnja biljka. Demerara. Ajde, prženi burito. Kasavetes. To prženi burito. Titikaka. Jezero u Peru i Boliviji. Čimičanga. To prženi burito. Ravalpindi. Grad u Pakistanu. Koyoakan. Opština Mexico City-a. Nefertiti. Žena faraona Enhatona. Honolulu. Glavni grad Havaja. I ukulele. Žičani instrument. Dobro. Dva ima, su preostala za vas. Demerara. Vrsta smeđeg šećera.
I Kasavetes je... Glumac i režiser Čon. Idemo dalje. Tri poena razlike u ovom trenutku, ali tek počinjemo igru Ko zna zna, pa ćemo vidjeti kako će biti situacija sa poenima na kraju. Ovo je prvo pitanje. Crveno more se nalazi između koja dva kontinenta? To će nam reći Sergej. Između Azije i Afrike. Odlično. Vidimo odmah i drugo pitanje. Koji slavni italijanski muzičar i kompozitor je naslovni lik filma Đavolji violinista iz 2013. godine? Izvolite, Aleksandre. Paganini. Tako je. Da vidimo kako glasi treće pitanje. Rase pasa Hokaido i Shikoku nazvane su po ostrvima koje države? Brži je Sergej. Japan. I dao nam je tačan odgovor. Evo je četvrtog pitanja. U kojoj državi Ladno al standard prema poznatoj replici iz filma Lepa sela, lepo gore? Sergej? Možda Švedska. Upravo tako. I evo sada petog pitanja. Triodotironin i tiroksin su hormoni koje žlezde ljudskog organizma? Izvolite, Aleksandre. Štitost. Tako je. Da vidimo u koju nas oblast vodi šesto pitanje. Koji je zajednički naziv za fotografsku sliku kopiranu s negativa i prvi stepen poređenja, to je osnovni oblik prideva? Aleksandre, to je? Pozitiv. Upravo tako. Novo pitanje glasi. Zastava koje države Južne Amerike je crveno-belo-crvena, vertikalna dvobojka u čijem centru je ponekad i grb? Sergej, to je? Peru. Odlično. Stigli smo do osmog. Evo kako ono glasi. Koja reč grčkog porekla na E je naziv TV serije sa Zendejom kao i pesama Šveđanke Lorin, odnosno benda Butch Cassidy? Izvolite, Aleksandre. Euforija. Odlično. Da vidimo što će nam doneti pretposlednje. Koji naš teatrolog je s Mirom Trilović osnovao Bitev, čiji je bio umetnički direktor i selektor do kraja života? Izvolite, Aleksandre. Ajde da probam Stojan Aralić. Ne, Jovan Ćirilov. I da vidimo poslednje pitanje. Koju zemlju su do zlata na šahovskim olimpijadama predvodili kod muškaraca Lajos Sportiš, a kod žena Sestre Polgar? Izvolite, Sergej. Mađarsku. Odlično, to je tačan odgovor. I evo naših asocijacija, naravno, na kraju. Prvo polje otvara Sergej, pa da vidimo kako počinjemo. B4. Pamuk. Dalje. Aleksandra. B3. Mina. Polje. Tako je. Konačno, šah. Ne, otvoriti polje. V4. Doktor. Podva nauka. Ne, novo polje koje? V3. Zakletva. Pod V Hipokrat. Ne. V2. Komisija. Pod V lekar. Tako je. Imate dve kolone. Konačno struka. Ne. Aleksandra. A1. Servis. Konačno medicina. Ne. Novo polje. A2. Roba. Kuća poda. Ne, idemo dalje. A3. Stranka. Pod A, mušterije. Ne. A4. Gosti. Kuća poda. Ne. G4. Periferija. Pod A, prijem. Tako je, Aleksandre, sad imate tri polja. Konačno odbojka. Ne. G3. Kragujevac. Pod G, grad. Jeste, još konačno. Ulaz. Ne, prijem polje, lekar, grad, Aleksandre. Dalje. Probajte, Sergeje. Dalje. Prijem polje, lekar, grad. Centar. Ne, još jednom. Dalje, ništa. Probajte još jednom, ovo nanosekunde u pitanju bolnica je rešenje, jer postoji prijem u bolnicu, poljska bolnica, lekar radi u bolnici i gradska bolnica. Dobro. Hajde da vidimo šta će doneti druga asocijacija. Otvorite polje, Aleksandre, izvolite. A3. Plivanje. Stil. Ne. A4. Grčko slovo. Pod A, kapa. Tako je. Konačno, vuna. Svaka čast. Odlično, svaka čast.
Kapa, staklo, šećer, oca, sve to dovodi do vune, jer postoji vunena kapa, izolacijani materijal, staklena vuna, slatki šećerna vuna i ovčija vuna. Sergej Prošić je pobedio večeras. Pogledajte, on je osvojio 159 poena, dok je Aleksandar Plahčinski sakupio 113 poena. Čestitke, Sergej. Baš je ovako bilo lepo na kraju, ali bilo je neizvesno. Boga mi su bili fino otvore, da? Jeste, bilo je poprilično ujednačena partija, eto, malo sreće na kraju. Da, da, ko zna zna isto, poprilično jednako i sve, tako da biće zanimljivo i sutra. Biće zanimljivo. Nije velika razlika uopšte. Da, to ste u pravu, da. Dobro da čujemo vaše utiske, Aleksandre. Uf, moje utisci, dobro, bilo je zabavno sad na snimanju, to je onako najvažnije, pretpostavljam. Moj utisak najjači je što sam se javio, ko zna zna, bez veze, izgubio sam 5 poena bez veze. Ali dobro, ostalim sam zadovoljan. Sad Sergej je izuzetno jak protivnik. Sad onako izgleda kao jako opušten čovjek, ali je jako ozbiljan što se tiče takmičarskog znanja. Biće jako teško da preokrenem rezultat. Dobro, sad imate iskustvo, pa samim tim i lakše. Znate kako se to izgleda. Ali dobro, mi smo vidjeli odlično znanje s vaše strane. Tako da, kao što je rekao Sergej, Bog, biće uzbudljivo. Vidjet ćemo. Šta će biti već sutra uveče, kada će Sergej i Aleksandar imati svoj drugi susret i nakon te misli ćemo znati ko će od njih dvojice nastaviti učešće u ovom 178. ciklusu TV Slagalice. Na samom kraju ja vas pozdravljam i želim svako dobro.